Dobrodošli u podcast Teške teme. Pričat ćemo večeras o događajima iz naše prošlosti i sadašnjosti koje nas opterećuju. Ja sam Braca Zdravković, a večerašnja tema će biti događaj koji je faktički podelio našu javnost na neke koji se bore navodno za neku istinu na svoj način i za one koji veruju zvaničnim državnim, odnosno vojnim organima. A o čemu se zapravo radi? 5. oktobra 2004. godine desila se pogibija vojnika na jednom strogo čuvanom objektu na Topčideru. To je bio objekat prve kategorije Karaš. I zvanična vojna istraga, odnosno zvanične vojne vlasti, rekli su da se radi o nesrećnom slučaju gdje su stradala 2 vojnika. Međutim, nezavisne komisije sa Balkana, a kasnije i iz Amerike, došle su do nekog svog zaključka da su vojnike navodno likvidirali neka treća lica ili treće lice. Do kog zaključka su i na koji način oni došli, razgovarat ćemo večeras u emisiji. Kako je zaista došlo do smrti dvojice gardista, ko je odgovoran i zašto još uvek nije posle 2 decenije, posle više od 2 decenije, u potpunosti rasvetljena ova misterija. O tome večeras razgovaram sa mojim gostom, inače istaknutim vojnim istražiteljem, a sada uglednim beogradskim advokatom Vukom Tufekđićem. Vuče, dobrodošao u moj podcast. Bolje vas, braco, našao. Hvala vam što ste me pozvali. Odazvao sam se na vaš poziv, prvenstveno zbog toga što ste rekli da vam je cilj da utvrdite, odnosno da razgovaramo o tome kako je došlo do pogibije vojnika. Da ste upotrebili neki drugi izraz, odnosno da ste rekli kako su vojnici ubijeni, ja večeras ne bih bio ovde, jer o ubistvu ne možemo govoriti na onaj način kako je to predstavljeno od strane mnogih, pa čak i državnih organa. Gospodine Vuče, pre svega ja sam čovek stare garde, starog kova, na kraju krajeva mi smo generacija i vaspitan sam da verujem državnim institucijama i organima. A na kraju krajeva i radio sam u resoru MUP-a, verujem ono što kaže sud pre svega. Međutim, ja bih hteo sada da se mi baziramo na događaj, da vidimo zašto ste vi, pored toliko brojnih slučajeva koji ste imali, pre svega, mislim, mnogo teži od ovoga, zapravo postali javnosti upravo po događaju koji je vezan za objekat Karaš. Šta je objekat Karaš i o čemu se zapravo radilo tog 5. oktobra 2004. godine? Izvolite. Ja sam tada bio vojni istražni sudija. Tog dana sam bio dežurni sudija. To znači da u slučaju vanrednog događaja, kakav je ovaj događaj, istražni sudija izlazi na lice mesta i vrši uviđaj. Negde oko 10 časova toga dana od strane vojne policije sam obavešten da je došlo do pogibije jednog vojnika u objektu Karaš, a da je drugi vojnik ranjen i prebačen u hitnu pomoć Vojno-medicinske akademije. Odmah sam zatražio da dođe vozilo po mene i zajedno sa vojnim tužiocem Rašić Goranom sam otišao na lice mesta. Naravno, vojnoj policiji sam rekao da lice mesta obezbedi, da zabrani ulazak i izlazak bez mog odobrenja u taj objekat. Za nekih sat vremena sam ja bio na licu mesta i na licu mesta zatičem vojnika Jakovljevića u savijenom ležećem položaju na boku, bez znakova života. Zatičem 2 puške i pripadnike vojne policije koji su obezbeđivali lice mesta. U toj informativnoj fazi, kakvu ima uviđaj, ja od pripadnika vojne policije saznajem o kojim vojnicima se radi, saznajem da su oni bili u sastavu straže, saznajem da su bili naoružani tim puškama i, nažalost, saznajem i neke stvari
koje su kasnije meni, a i veštacima posebno, jer su veštaci stručna lica, a ne ja, napravili probleme. Saznajem da su puške uzimane sa lica mesta, da su ih nosili starešine do objekta. A iz kog razloga? Iz razloga da ne bi ostale puške neobezbeđene. Puške su sa bojevom municijom, pa iz tog razloga ili iz razloga što se nisu snašli. A zar nije bilo logično da postave stražare koji će čuvati oružje? Vrlo je moguće bilo logično, ali znate kako, u takvoj situaciji kad vi vidite mrtvog čoveka pored sebe i kad vidite krvi koliko je bilo, vi reagujete na različite načine. Oni su reagovali tako. I to nikakva tajna nije, mi to nismo htjeli ni da sakrijemo, ni da prikrijemo, oni su odneli te puške. Po meni neprofesionalno. Vrlo neprofesionalno i po meni. Ali šta ja tu mogu da uradim? Ne mogu ništa. Oni su kasnije, kad je došao komandant tog objekta, odnosno komandant gardijske brigade, te puške vratili i stavili navodno na mesto gde su se te puške nalazile. Ja nisam siguran da je to baš tako, ali sigurno ih nisu odneli 10 ili 20 metara dalje od onog mesta gde su ih ostavili. To je objekat prve kategorije i ko sme da čuva taj objekat? To je objekat posebne namene, tako se zove, i to je objekat koji čak ni NATO agresori nisu uspeli da otkriju. U tom objektu je za vreme bombardovanja bilo smešteno vojno i političko rukovodstvo. Državni vrh? Tako je. Uključujući i predsjednik? Tako je. I NATO avioni sa svim svojim špijunima kojih je bilo na sve strane nisu znali za taj objekat. Ja kad sam došao na taj objekat također nisam znao. Čuo sam da je 68. uloženo $1 milijardu u izgradnji tog objekta. Ja sam također čuo da je taj objekat koštao u izgradnji kao pola hidroelektrane Đerdap. A što vam to sad kažem, ne samo zbog toga što ste vi pomenuli, nego zbog toga kolika je šteta učinjena ovoj državi time što je taj objekat kasnije denunciran. Taj objekat čuvaju pripadnici, odnosno vojnici gardijske brigade. Šta to znači? To su vojnici prve kategorije. To su najbolji, najsposobniji momci koje ova država ima. Ko njih šalje u gardu? Vrlo jednostavno. Kao što u svaku jedinicu vojni odsek šalje vojnike, vojni odsek je poslao u gardu i ove vojnike. Međutim, pripadnici garde, odnosno njihove starešine, su računali da je vojni odsek uradio svoj posao kako treba, da su poslati najbolji vojnici i da su oni vojnici prve kategorije. Međutim, pošto se ovaj događaj desio, daljim istraživanjem i vojne policije i vojnog tužilaštva i mene kao istražnog sudije, utvrdili smo da to nije bilo tako. Jedan od vojnika nije nikako mogao biti u toj jedinici. Taj vojnik je bio vojnik druge kategorije, zbog čega je vojni odsek njega poslao u gardijsku brigadu, ja to ne znam. Ono što znam, da taj vojnik je imao nekog rođaka koji je bio pripadnik vojske, da li je tu bilo te komunikacije ili je nešto još gore u šta ne bih ulazio, ali je ozbiljna greška napravljena u regrutaciji i u slanju ovog vojnika i tvrdim da zbog toga je nastala i ova posljedica i zbog toga je nastao i ovaj predmet i ova afera ili fama u koju, nažalost, naša javnost veruje na način da ih je neko ubio, ne razmišljajući kako je to moguće. Šta u armiji radi vojnik druge kategorije? Da li on sme da duži oružje? Vrlo kompleksno pitanje. Čak je na granici da mu se oružje uopšte dodeli. Postoje različiti poslovi u vojsci, služili ste vojsku, znate da u vojsci postoje intendanti, postoje kuvari, postoje brice, postoje obućari, postoje razne ekonomije. Tako je, razni drugi poslovi koje ti vojnici obavljaju, ali obezbeđenje
odnosno ulazak u gardijsku brigadu zahteva isključivo prvu kategoriju. Pa samim tim i obezbeđenje ovog vojne objekta je moralo biti od strane vojnika koji su prva kategorija. Ja imam i papire u kojima stoji da jedan od vojnika je bio vojnik druge kategorije. Oprostite, da kažem i to. Imam nekoliko takvih papira. Ti su papiri uzeti iz vojnog odseka i tada je pukovnik Piperac, jedan vrlo častan čovek, komandant vojne policije, hteo da uhapsi ceo vojni odsek. I da onda u Beogradu? U Šapcu. A zašto Šapcu? Zato što je taj vojni odsek poslao tog vojnika u gardijsku brigadu. Ceo vojni odsek da pohapsi, pa da utvrdimo kako je taj vojnik došao tu. Međutim, pripadnici vojne bezbednosti, vrh vojne bezbednosti, to mu nije dozvolio. Da ne bi izbila neka afera, pretpostavljam. Pa ne verujem zbog toga, nego zbog toga da bi se umilili vlasti kojoj je odgovaralo da ovaj predmet postane vojni račak, a ne da se utvrdi istina. Ja sam na taj način postao i neprijatelj te vlasti i slobodno mogu da kažem neprijatelj države. Zbog čega? Zbog toga što nisam ćutao. Jer jednostavno iznosio sam mišljenja koja su utvrdili veštaci, sve jedan do drugog pošteni i časni ljudi, ono što je utvrdila vojna policija i sve je u papirima. Evo pogledajte ovo. Kada ste rekli slučaj Račak, desio se znači događaj Topčider i po vašem izlasku šta ste vi ustanovili na tom uviđaju? Gledajte, uviđaj po zakonu je istražna radnja gde istražni sudija postupa na način da zabeleži sve tragove i dokaze koje pronađe na licu mesta. Ostale stvari vezane za fotografisanje, skiciranje, obeležavanje tragova radi vojna policija. To su izuzetni stručnjaci koji su završili škole za to, koji su završili kurseve i to civilne. Znači ljudi koji znaju svoj posao, koji su radili stotine takvih uviđaja. I tu je jedna od grešaka bila ovih tih takozvanih nezavisnih, jer su oni mislili da smo mi došli tu kao partizani na tu livadu, pokupili puške u džak, čaure i to stavili na rame i otišli. Ne, mi smo sve uradili kako treba. Ja po dolasku, odnosno pre nego što sam došao na lice mesta na kome se desio ovaj nemili događaj, sam obavestio o tome veštaka balističara Kostić Vladu. Kostić Vlada je izuzetan veštak, magistar balistike, čovek koji je završio tu školu, čovek koji nije završio ekonomski fakultet, koji nije pevač ili nešto slično, koji se samo bavi balistikom i koji se u balistiku izuzetno razume. Zajedno sa njim, a kasnije nam se pridružio i veštak obducent Ivica Milosavljević, smo bili na licu mesta i radili uviđaj. Na licu mesta zatičem beživotno telo vojnika Jakovljevića, zatičem puške, pronalazi policija i obeležava delove njihovih rapova, to su one torbice u kojima se nalaze okviri, nalaze čaure. Znači, telo jednog vojnika? Telo jednog vojnika. Zbog čega? Zbog toga što je drugi vojnik bio živ. On je bio živ još 2 sata. Znate, vi ubijate nekoga... Ko je njega odvezao? Njega je odvezao vojni sanitet. Da li je nešto rekao? Pošto je bio živ. Ja ne znam. Vodnik Kovačević, koji mu je prišao i kad ga je pitao, koji je pritičao prvi na lice mesta, kad ga je pitao, sine, odakle su pucali, iz polja ili iznutra, on kaže da je on kao krkljajući rekao iznutra. Šta znači to iznutra? Pa znači da nisu s polja. Mislim, kao što i vi razumete iznutra, tako i ja razumem. Da li je on znao šta govori? Ne, nego da pojasnimo gledalcima da ne bude da je neko pucao iz objekta. Pa ne može iz objekta, jer objekat, to nije ravan teren, to nije livada, to je brdovit teren. Ja bih mnogo voleo kad biste vi izašli na lice mesta, jer taj objekat više nije vojna tajna, niti državna tajna. Taj objekat nažalost, može da služi sad kao kafana, ili biblioteka, ili u neke druge svrhe, ali više one svrhe u koje je trebalo da služi ne može.
jer svi znaju za taj objekat. I šta se dešava? Zatičemo to tamo, vrši se pregled oružja, veštak balističar pregleda oružje, skupljaju se čaure, skuplja se sve što treba, uviđaj traje, čini mi se, duže od 6 sati. Pucano je znači iz oba oružja. Vojna policija uzima parafinske testove od vojnika koga nalazimo mrtvog, ali i od vojnika koji je prevežen na VMA. Ja kad saznajem da je preminuo vojnik na VMA, nalažem hitnu obdukciju tog vojnika, a kasnije i vojnika koga sam zatekao na licu mesta, koga prevoze na VMA. Obdukciju radi vrhunski stručnjak koji je prošao sva ratišta zajedno sa profesorom Stankovićem, Ivica Milosavljević i Nadica Marinković. Čak su i rentgenski snimili tela i na taj način i otkrili i 2 zrna, po jedno u svakom od vojnika. To kad mi je rečeno, ja sam se ponadao, iskren da vam budem, da će mi ta zrna rešiti predmet. Kako? Vrlo jednostavno. Da je u jednom od vojnika nađeno zrno koje ne pripada, odnosno nije ispaljeno iz jedne od pušaka koje su dužili vojnici, moja situacija bi bila vrlo lagodna. Ja bih se vratio u sud, u svoju sudnicu, rekao tužilaštvu i policiji, ubio ih je neko, tražite toga nekoga, kad ga uhvatite, nađete, dovedite mi ga. Međutim, ispostavlja se da su zrna, sve što je ispaljeno, sve čaure koje smo pronašli, sva zrna koje smo pronašli, a pronašli smo sve čaure. Vojska je bukvalno na kolenima pretraživala ceo teren. Kako ste pronašli sva zrna? Nismo pronašli sva zrna. Sva zrna ne možete pronaći. Zrno leti, odleti, može se zabiji u drvo, u grane negde, ali smo pronašli više zrna koja su veštačena. I ta zrna koja su veštačena, ustanovljeno je, a inače su veštačena u MUP-u, u Nacionalnom kriminalističko-tehničkom centru MUP-a, veštačio ih je veštak Krstić, izuzetan stručnjak, da ne bude da je vojska nešto krila, muljala i tako dalje, pa su vojni neki kvazi veštaci, kao što vole da kažu, to uradili. Ne, veštak Krstić je izveštačio i izveštačio sve čaure koja je iz koje puške je ispaljena i sva zrna koja su ispaljena. I šta smo ustanovili? Ustanovili smo da su zrna ispaljena iz tih pušaka i čaure iz tih pušaka. Takođe, na licu mesta sam uvideo da vojnik Jakovljević ima određene prostreline, i to konkretno 2 prostreline. One su išle kanalom od stomaka ka sedalnom delu, sa leve i sa desne strane. Da li su veštačeni i kanali? Naravno da su veštačeni i kanali. Ivica Milosavljević i profesor Stanković su to radili i utvrđen je smer, odnosno pravac tih kanala. Pretpostavljam i daljina sa koje je pucano. Tako je. Utvrđeno je da je pucano iz prislona. Šta to znači? To znači da su usta cevi bila prislonjena na opasač. Puška je stajala ovako, iza vojnika je brdašce na koje se on naslonio, navalio se, stavio pušku ovako i kratak rafal sasuo u sebe. To su ta 3 projektila. Mi smo pronašli sva 3 projektila. U tome je nastao problem. Da nismo pronašli ova 2, a pronašli smo ih, oni bi mogli, ko zna kakvu teoriju, razviti. A kako smo ih pronašli? Pronašli smo ih jednostavnom kriminalističko-tehničkom metodom prosejavanjem terena, jer ja ne mogu da vidim ispod zemlje. Znači, morali smo da uzmemo, da kopamo tu zemlju koliko minimalno možemo, da ne bismo narušili lice mesta i ta zemlja se prosejavala. I tačno gde je on bio, gde je se navalio, smo našli ta 2 zrna. Ta 2 zrna su odmah prebačene na veštačenje i utvrđeno je da su ispaljene iz njihove puške.
kada kažete ispaljeno je više projektila, pronašli smo toliko, neke nismo mogli. Koliko je tačno ispaljeno projektila iz puške jednog vojnika i koliko je projektila ispaljeno iz puške drugog vojnika? Gledajte, mnogo je vremena prošlo. Ja sada tačno ne znam, ali je sigurno ispaljeno iz jedne puške više od 5 projektila, iz druge negde oko 10 projektila. Ne znam tačno. Spekulisalo se 20 projektila da je u pitanju. Moguće da je i tako i zato postoji jasno obrazloženje kad dođemo do toga na koji način su ispaljeni ti projektili i zbog čega su oni ispaljeni. Rekli ste da je neko od pripadnika, znači objekta, kada je čuo i kada je došao, rekli ste vodnik, stari vodnik. Jeste, Kovačević. Da li je i on možda pucao ili je samo držao? Ne, vodnik Kovačević se po mom dubokom ubeđenju izgubio. Umesto da ne dira ništa, on je odmah dohvatio automatsku pušku i zauzeo položaj, mislivši da je neko napao od negde nešto. To nije smeo da radi. Da to nije uradio, nama bi mnogo lakše bilo. Međutim, on je to uradio. Kasnije dolaze i drugi, dotrčavaju, pomažu da se unese vojnik u sanitet, uzimaju puške i nose ih dole. Vi ste istražni sudija. Tako je. Da sam ja bio na vašem mestu, ja bi pitao starešinu, da li je on u obavezi na objektu prve kategorije, kada se desi nešto, da izađe sa oružjem? Tako je bar u policiji. Gledajte, nije u obavezi i nigde to nije propisano. A osim toga... Komandir straže ili već ko? On nosi svoje oružje. On je zaposleni na tom objektu i on nema oružje. A to je civilno lice? Ne, nego vojno lice, ali nema oružje kod sebe. Jer oružje ima samo dežurni na objektu, u toj prostoriji u kojoj su monitori gde se gledaju kamere. Taj ima oružje i oružje ima vojska, vojnici. U policiji je to drugačije. Moguće da je drugačije, ali ovde je tako. Taj vodnik, siguran sam da nije zle namere to uradio, ali je uradio to i tu nam je napravio problem. Ali ostavio je svoj DNK i svašta nešto. Ostavio DNK, pomerio pušku i posle pomerane puške, pomerane su tu i čaure kad su oni unosili vojnika u sanitetsko vozilo. I ono što moram da vam kažem, meni je mnogo žao oba vojnika. A posebno mi je žao ovog vojnika koji je bio prilično dobroćudan, nasmejan, drug sa svim vojnicima. On je, nažalost, preminuo od iskrvavljenja. Sanitet koji je došao i u koji su ga ubacili nije imao krv, nije imao mogućnost da ga priključi na transfuziju, da mu daju krv, da su to uradili po mišljenjima nekih stručnih ljudi, on bi i dan danas bio živ i mi bismo sve znali. A ne bismo dolazili u situaciju u kojima se sada nalazimo. Pa ne mogu da verujem da VMA nije imao... VMA je imao, ali sanitet koji je došao nije imao. To vam je dobar pokazatelj odnosa tadašnje vlasti prema vojsci. Tadašnjoj vlasti, ja moram to reći, da li se to vama svidjelo ili ne, ne znam, tadašnjoj vlasti je bilo bitno da od vojske imaju kobre, da ih kobre čuvaju i da imaju VMA, da ih VMA leči. Ostalo ih nije zanimalo. Zanimala ih je vojna imovina, ako mogu da je što više rasprodaju i da vojsku apsolutno unište, što su i uradili. Ukinuli su služenje vojnog roka, ukinuli su vojni sud iz različitih razloga, smanjili su sastav vojske, najbolji kadar, onaj ratni, su oterali u penziju, uništili su ko zna koliko naoružanja i oruđa. Ja nisam prisustvovao topljenju tenkova, ali slušam priče da je i to rađeno. Zašto? Postavlja se pitanje zašto. Sveli su vojsku na bataljonski sistem. Vojska je nekad imala armije, imala je korpuse, imala je brigade, pa tek onda bataljone. Mislite da je ovo bio povod da bi se
sve to uradilo? To bi se uradilo verovatno i bez toga, da se razumemo, ali su oni kroz to našli način da se vojsci ne veruje. Mi nismo, gledajte, ta komisija koja je formirana, ona je imala sva ovlašćenja. Nismo još došli do komisija, a doći ćemo. mi samo zakon. Nas niko nije, kad moram da kažem tako, fermao ni za šta. Ja sam u pokvarenom Golfu, koji mi je prokuvao na putu do ekshumacije i gde mi je stao vozač da da flašu vode, se vozio, to nam je bio službeni auto, a oni su se vozili u limuzinama sa klimom. Onda možete misliti kakav je odnos bio prema nama, a kakav je bio prema njima. A gospodin Marović ih je formirao. A gospodin Marović je posle bio da se što pre odvoji Crna Gora, ali je tu postojao problem kako će vojska reagovati. Jer se nije znalo da li će narod u Crnoj Gori glasati ovako i onako, da li će izbiti neredi. Vi kao istražni sudija, da li ste imali podatak koliko je tada u vašoj armijskoj oblasti vojnika diglo ruku na sebe? Ja bih to nazvao nadležnošću vojnog suda. Vojni sud je, postojala su 3 vojna suda, jedan u Podgorici, jedan u Nišu i jedan u Beogradu. Beogradska nadležnost je bila najveća i obuhvatala je celu Vojvodinu, deo dole do Čačka i u tom svom radu je i najviše predmeta Vojni sud u Beogradu imao. Samouprava je bilo uvek u vojsci, nažalost. Koliko god vi da brinete o vojniku, vi ne znate kada on može podići, odnosno dići ruku na sebe. 20-ak se pominje, ja to nisam posebno istraživao, ali sam došao do tih podataka od strane ljudi iz vojne policije i vojne bezbednosti. I niko se nije pitao šta je bilo sa tih 18 momaka, ali ovde se digla velika prašina zato što je to bio Karaš i sumnjalo se da je neko u tom objektu. Kod svakog samoubistva vojnika, pa makar se radilo, kako kriminalistika kaže, o flagrantnom samoubistvu, to je samoubistvo pred svedocima, gde lice digne ruku na sebe pred svedocima. Nesporno izvršilo je samoubistvo. Roditelji, kada im se to saopšti, bez obzira što im se pokažu i svi papiri, istrage, jer u vezi toga se vodile su istražne radnje. Oni ne veruju u to. Roditelji ne prihvataju da je njihovo dete izvršilo samoubistvo, već im je lakše da je dete žrtva i da je njihovo dete neko ubio. I uvek je tako. Međutim, država je bila država. Stajala je iza suda kao državnog organa. I onda jednostavno nije pravila afere. Ovu aferu je napravila država, gospodine. Ne veruje znači ni država armiji i oformljuju se neke nezavisne komisije. Recite nam nešto o tim komisijama, ko ih je činio i gde su se oni obratili za stručne savete i za dokaze. Prvo, ta komisija je formirana mimo zakona, ali nema veze. Ja sam kao istražni sudija negde u svojoj naivnosti, jer tada sam bio mnogo mlađi, verovao da je to dobro. Zbog čega? Pa zbog toga što će i oni utvrditi ono što je istina. I bit će lakše nama, jer nas napadaju da krijemo nešto. I u tom smislu sam, a nisam bio dužan, toj takozvanoj nezavisnoj komisiji, a nije nezavisna nimalo, dao sve. Od pušaka, čaura, zrna, papira, uniformi, sve, apsolutno sve. Nisam bio dužan da im dam ništa. Tražite sami, jeste formirani. Sprovodite istražne radnje. Radite. Zašto bi? Oni su samo uzeli ono naše, proučili, pročitali i gledali kako će to da izbuše. A moje mišljenje je bilo da će ljudi raditi časno, da će ljudi uraditi posao kako treba i da će doći do onoga što je istina. Ko je bio predsjednik te komisije? Predsjednik te komisije je bio Boža Prelević. To je onaj gospodin koji se petlja u sve
I svašta, evo ga i sada ima, vidite ga po televiziji, razume se u sve, a taj čovjek je bio sudija tadašnjeg opštinskog suda, znači sada osnovnog suda, jer su nam promenili imena sudova. To je bilo u Ustaničkoj, to je bio tadašnji 5. sud. On nikada nije mogao kao sudija opštinskog suda raditi ubistvo, videti mrtvog čoveka na uviđaju, osim kod neke saobraćajke koja nije pijana. Saobraćajka. Možda je video mrtvu tetku ili babu ili nekoga na sahrani, ali u ovome nije mogao. I on se pojavljuje kao vrhunski stručnjak. I tako se promoviše i od strane ministra Davinića, ali i od strane ostalih. On okuplja svoju ekipu, u toj ekipi postoje balističari, postoje veštaci sudske medicine, postoje i druga lica, ali jedan deo te komisije, koja se zove inače Komisija za utvrđivanje okolnosti pogibije vojnika na objektu Karaš, a ne nezavisna komisija. I u okviru te komisije su postojao i deo politički. U tom političkom delu između ostalih je bio i načelnik BIA, odnosno državne bezbednosti tada, bio je ministar odbrane Davinić. I zapamtite ovo, na kraju, kad smo se razišli, na način kako smo se razišli u mišljenjima, komisija, evo ovdje imam taj papir, mogu vam ga i pokazati, donosi zaključak ne da je neko ubio vojnike, već da postoje neslaganja između onoga što je utvrdilo vojno pravosuđe i što je utvrdila komisija i da se ta neslaganja moraju rešiti u daljem sudskom postupku. Boža Prelević brže bolje izlazi na televiziju i govori ubio ih je 3, eto, gotovo je, mi smo utvrdili i tako dalje. Što nije istina, nije takav zaključak. Kome su se oni obratili? FBI-u, je li tako? A polako, dok dođemo do FBI-a. Pre toga se svašta dešavalo. Ta komisija se raspada. Da li vi znate, je li vam poznato da se ta komisija raspala? Čuo sam, pa je oformljena nova. Pa je on uguravao još članova. Najstručniji čovek u toj komisiji, profesor, doktor pravnih nauka Buturović, sudija Vrhovnog suda, je na sastanku kad je video kako Boža vodi sastanak i kad je čuo da je cilj da se utvrdi ko je ubio vojnike, znači zadata tema, on je rekao, ne može tako, mislim, dajte ljudi, cilj je valja da utvrdimo istinu, šta i kako, izašao iz komisije, napisao pismo Maroviću i podneo ostavku. To je što se tiče Buturovića. Međutim, ono što je još bitnije, on je imao 3 balističara. To su bili Kunjadić, Busarčević i za 3. se ne mogu setiti sada imena. 2 balističara njegova izdvajaju mišljenje i kažu nije istina da ih je ubio 3. Istina je ono što je utvrdila vojska. To su Busarčević, slažu se sa nama. To su Busarčević i Kunjadić i potpisuju taj nalaz koji postoji u predmetu. Međutim, on ima podršku u veštacima sudske medicine koji insistiraju da se uradi ekshumacija. Sad dolazimo do toga da sve su mogli sami, ali ekshumaciju ne mogu. Ekshumaciju jedino mogu ja da naredim. Ako ja neću, onda nema ekshumacije. Čak je i vojni tužilac Radimir Livojević bio protiv ekshumacije. Pobogu, zašto da radimo ekshumaciju kad je obdukcija urađena u eminentnoj ustanovi od strane vrhunskih stručnjaka? Kad je čak i profesor Buca Aleksandrić, direktor Instituta sudske medicine Medicinskog fakulteta, uradio svoje veštačenje zajedno sa svojim balističarem i utvrdio da ne postoji 3. Zašto da radimo ekshumacije? Ja sam prihvatio i to zbog čega? Zbog toga što nisam hteo da bilo ko pomisli u ovoj državi da Vuk Tufekđić ili bilo ko je radio sa Vukom bilo šta krije.
Hoćete ekshumaciju? Radit ćemo ekshumaciju. Ja sam doneo naredbe. Što se tiče porodice jednog vojnika, tu nikakvih problema nije bilo. Njegova reobdukcija je trajala satima. Ne daj Bože da vidite šta su oni sve radili, odnosno kako su to radili. Druga porodica, kad sam zakazao ekshumaciju i kad smo izašli na lice mesta, je bila protiv toga. Otac je legao na grob, na grobno mesto svoga sina i tada kleo Božu Prelevića da je on traži to, da neće da dozvoli da se radi ekshumacija i da je on protiv toga. Vojna policija je bila u pripravnosti. Ja da sam rekao vojnoj policiji da ga udalji, oni bi to uradili, jer su dužni da izvrše moje naređenje. Ja naravno to nisam uradio. Kao čovek nisam hteo da nanosim dodatne rane roditelju kome je stradao sin. Pod kojim okolnostima, sada je manje bitno. Ali na silu da radim ekshumaciju i reobdukciju, ne. Mi smo se pokupili i vratili. Prošlo je 20 i nešto godina, dozvolit ćete i da možda i pogrešim, ali posle 20-ak dana, čini mi se, taj roditelj iz nekog razloga menja mišljenje. Ko je sa njim razgovarao, ko mu je šta pričao, obećavao, ili šta je već bilo, ja ne znam. Jer tako, idemo, radimo. Ta obdukcija je trajala, pa sigurno 5 puta kraće nego obdukcija prvog vojnika. Znači, totalno 2 različite reobdukcije. Zbog čega? Zbog toga što je samo trebalo da se uradi, jer vi kad iskopate telo i kad zasečete po telu, onda možete da pišete šta god hoćete. I onda su oni na osnovu toga napisali da smatraju veštaci i obducenti te komisije da ih je ubio treći. Međutim, ni na koji način, ni jednom rečenicom, oni nisu našli za shodno da kažu kako je taj treći njih ubio. Jer osnovna pitanja kriminalistike su ko, kako i zašto. Šta su oni utvrdili? I gde je? A gde je taj što izvršio, mislite? To je već problem. Taj zna i da se sakrije, ali neka ga traži neko. Ali ova 3 pitanja su osnovna. Da li vi možete da zamislite, služili ste vojsku? Da. I radio u policiji. I radili u policiji, eto. Evo, odlično. Vi poznajete oružje. 2 najkilavija vojnika koja su prošla vojnu obuku, drže automatske puške i pucaju. Utvrđeno je da su pucali, jer na njihovim rukama su nađeni tragovi barutnih čestica. Pucaju na nekoga. Taj neko je toliko sposoban da prvo otima pušku od jednog vojnika, pa ga ubija. A šta radi ovaj drugi za to vreme? Pa puca, valjda ga ubija, šta mislim, ne razumem. Ali, znači, otima pušku od jednog vojnika, pa ga ubija tom puškom, a onda otima i od drugog vojnika, pa i njega ubija. Ali ga ne ubija tako da ga ubije na mrtvo, nego ga ubija tako da on bude živ još 2 sata, verovatno znajući da on ništa neće reći i da će za 2 sata preminuti. Pa pobogu, o čemu mi ovde pričamo? Svakome je jasno da se tako ubistva ne vrše. Mi ovde nemamo takozvane overne rane. Nemamo pucnja u čelo, pucnja u srce. Što obično treće lice radi. Ma neće da vas ostavi da ste živi, bre. Pa prvo proveri da li ste živi. Tako je. I onda vas dokrajči doviđenja. Ali šta je problem? Problem je u tome što taj treći bi morao negde da nestane. Gde? Analizom sistema zaštite je utvrđeno da ništa nije narušeno. Ni elektronski sistem zaštite koji se sastoji od osetljivih senzora, koji je veštačen. Znači, nikakvog narušavanja. A rekao sam vam tu da dovoljno je da pored ograde stane pas, a ne čovek, i da preskoči, odmah dolazi do uzbune. Desilo se pre
par meseci u odnosu na taj događaj, da je drvo palo na ogradu, odmah uzbuna. Znači, taj objekat, ako smo u nečemu imali sreće, mi kao istražni organi, smo imali sreće što se to desilo u tom objektu. Zbog čega? Zbog toga što u to vreme vojska je bila u nepodnošljivim uslovima. Kasarne su bile neograđene, izbušene ograde, žice. Ovo je bilo sve perfektno. Taj sistem, taj objekat ima trostruku zaštitu. Ima stražarsku, tako je, 3 prstena. Ima stražarsku službu, ima 24 kamere koje biju ka žici. Da li su one snimile nešto od ovoga? Ma ništa, pobogu, ljudi gledaju. Kad su čuli pucanje, ljudi pucnjavu, oni čak i ne znaju da se puca tu na objektu, jer je tu blizu pravi topčider. Ovo se ne zove topčider, ovo je Karaš. Tu je pravi topčider gdje ima i strelište. Oni misle da se puca na strelištu. I oni gledaju, kamer nema. U monitore ne vide ništa. I imaju ogradu koja je visoka 2 metra. Stručnjaci iz te komisije su prvo krenuli varijantom da je neko preskočio, ubio i nestao. Pa su onda shvatili vrlo brzo da to nije baš tako, ne može to da prođe, jer bi se zabeležilo ovo ono. Onda su krenuli sa daljim spekulacijama. Jedna od najcrnjih i najgorih spekulacija je bila da ih je ubio Ratko Mladić. I to ima svoju pozadinu. Jasno je zbog čega su to izbacili i jasno je zbog čega su mnogi to isticali. Prvo je bio cilj da se Ratko Mladić u narodu ocrni što je moguće više, kao ubica srpskih vojnika, da bi se što lakše spapuljao i isporučio. Pa eto, da fin budem pa da kažem isporučio. A koliko je meni poznato, 2 dana pre ovog događaja bila je komisija koja je proverila objekat. Jeste, pukovnik Jevđović zajedno sa pripadnicima vojne policije je vršio kontrolu, te kontrole su vršene. I niko nije pronađen u objektu. Kakvi, gospodine, od 2000, posle ćemo naći ovde i možemo i odmah, ako želite, od bombardovanja. Od 99. Da. Tu niko, sem zaposlenih. I niko nije ni mogao. A da li su sve kamere radile? Ne, nije radila jedna kamera mesecima pre toga i to su svi znali. I nikakav tu problem nije. Čak i da je radila ta kamera. Ona ne gleda mesto i ne gleda šta rade vojnici, nego gleda ogradu. Razumete? I tačno na tom mestu gde se ovo desilo, mi smo zatekli mnogo pikavaca. A zašto? Zato što, a kasnije smo to saznali i od starešina, vojska, kako se popenje u Stobrdašce gore, tu obično pravi pauzu, tu zapale cigaretu. Znali su da ne radi kamera i da ih ne hvata. Kamera ih i ovako ne bi hvatala, ali su znali da ih ne vidi niko iz objekta. Da li ste pregledali u monitorima video zapise ostalih kamera u smislu da li je neko ušao eventualno ili izašao iz objekta? Gledajte, da bih zaštitio sebe, sve sam to naložio veštaku da uradi. I to je veštačeno? I veštak je izveštačeno i apsolutno je sve bilo čisto. I posjedujete dokumentaciju? Ma naravno da, pa ovo mi čuva glavu. Ovo mi je čuvalo glavu i ovih 20 godina. Šta vi mislite da je meni lako bilo? Da je lako bilo mojoj porodici? Da je lako bilo porodicama veštaka koji su izneli vrlo hrabro svoje nalaze? Ja sam gledao jednu vašu izjavu gde vi kažete iza svega što stojim kunem se u svoju glavu i u glavu svoga sina. Apsolutno. Ja sam vernik. Ne najveći i ne znam koliki fanatik, ali verujem u Boga. Ja ovog momenta sam spreman da toj višoj sili ponudim, ukoliko sam išta slagao i ukoliko je neko treći ubio dvojicu vojnika, moju glavu i glavu moga sina jedinca. Toliko znam ovaj predmet i toliko znam da je ovo istina. Sva ova priča oko istrage, znači kamere, istražni organi, vojni, policijski,
Da li je dolazila KD služba da proveri da li je bilo neko treće lice, da li je bilo tu sumnjivih tragova u smislu KD služba sa psima tragačima? Da li su dolazili momci koji su obučeni kao vodiči pasa, da se pronađe neki trag koji je sumnjiv? Prvo ću vam odgovoriti da ni jedan trag koji smo pronašli nije bio sumnjiv. U smislu da se razlikovao od onih tragova koji su bili prisutni. Što se tiče ovog drugog pitanja, došli su ljudi, specijalizovane ekipe sa psima tragačima, vodiči su obišli ceo objekat, obišli su i spoljašnjost i ništa apsolutno nije pronađeno što bi moglo da ukazuje na bilo kakvo prisustvo bilo koga u određenom vremenskom periodu pre ove tragedije. Svi ti nalazi nisu bili dovoljni. Nezavisne komisije koje je sastavio neko iz određenih razloga, predvodi ih gospodin Prelević, odlučili su da šalju sve te neke svoje nalaze i pretpostavke nekim stranim službama. Konkretno kojim i kako je to funkcionisalo? Spominje se neki Ljubiša Dragović. Da ironija bude veća, ta takozvana nezavisna komisija nije imala ni nadležnost, niti je mogla da pošalje bilo šta. To je uradio moj naslednik, sudija koji je predmet zadužio u okružnom sudu nakon što je ukinuto vojno pravosuđe. A ovde vam moram reći, onog momenta kad sam ja prešao u okružni sud u Beogradu, ja ubrzo dobijam ovaj predmet da ponovo nastavim nešto da radim. Ja tražim od predsjednika suda da me izuzme iz tog postupanja, jer je sumnjivo. Biće sumnjivo onima kojima je i onako sumnjivo, što opet Vuk radi taj predmet, opet nešto će tu ovo ono, nego da odredi drugog sudiju. I on uistinu i odredi drugog sudiju. Taj drugi sudija iz meni nepoznatih ili poznatih, a za javnost nepotrebnih razloga, donosi odluku da se izvrše dodatna veštačenja, ali da ta dodatna veštačenja se ne vrše u ovoj državi i na sramotu ove države i ovog pravosuđa, on predmet šalje u nama neprijateljsku državu, ja drugačije ne mogu nazvati, pa čak i da je u prijateljsku, ali u neprijateljsku državu, u Ameriku, da bi oni uradili veštačenje. Prvo je probao da to radi Wiesbaden, Wiesbaden ga je odmah odbio i rekao, to je urađeno što je trebalo da se uradi, mi ne vidimo što treba da radimo. On onda šalje to u FBI. U FBI se radi prvo balističko veštačenje, o kome ćemo malo kasnije, jer ste pomenuli gospodina Dragovića, što je vrlo interesantno. Sudsko-medicinsko veštačenje radi upravo taj Ljubiša Dragović i vi sad kad pomislite, Amerika, znate, ona ima 350 miliona stanovnika, pobogu, i vi među 350 miliona stanovnika ne nađete Toma, Johna, Jeffa, Richarda, nego nađete Dragovića, Ljubišu Dragovića. Pa što smo išli u Ameriku kad imamo Dragovića i kod nas? Ima razloga što. Gospodin Dragović ispade da je u kontaktu sa Božinim obducentom Savićem i da mu Božin obducent Savić dostavlja mimo suda, što je nedozvoljeno, određene podatke i razgovara sa njim i tako dalje, što je takođe nedozvoljeno. On mora da veštači po naredbi suda. Ja ću morati da pronađem to veštačenje. Zbog čega? Zbog toga da bih vam pokazao kako to izgleda. Evo pogledajte, to je ovo veštačenje. Pogledajte koliko ono ima strana. To je to veštačenje. Pa ovo je kao službena zabeleška jednog saobraćajnog policajca posle patrole. Gledajte, jedan joint koji veštači ova država je
obimniji i ozbiljniji nego ovo veštačenje koje potpisuje, evo ga, Ljubiša Dragović. Ali ono što je zanimljivo, to je nepojmljivo. Evo pogledajte, vi ste dali veštaku da vam reši predmet, a on vam kaže, u skladu sa gore navedenim, usmrćenje obojice vojnika, Jakovljevića i Milovanovića, slušajte, smatraju se za ubistva, dokle god se ne dokaže suprotno, po Bogu. Znači ja smatram da je to ubistvo dok se ne dokaže suprotno. Pa šta ti radiš, čoveče? Pa ti treba da kažeš ili ubistvo ili nije ubistvo. Ti si veštak, ti si stručnjak. I dalje nastavlja, moje je mišljenje da je obojicu vojnika lišio života neko treći, dokle god se ne nađu neoborivi dokazi koji bi ukazali na suprotno. Međutim, Ljubiša izgleda poprimio te američke malo načine razmišljanja, pa onako naivno napiše u jednom pasusu, kaže, u međuvremenu, moj beogradski kolega, profesor Dr. Slobodan Savić, to je Božin docent, mi je ljubazno, vrlo ljubazno, ponudio da pregledam dodatni, ko zna koji, fotografski materijal sudsko-medicinske analize ovog slučaja od strane nezavisne komisije Vrhovnog saveta odbrane, koji je sad dobio pre nekoliko nedelja. Ko zna šta mu je još ponudio? Mene to zanima. I otkud tebi pravo, bre, da pričaš sa Savićem? To je zabranjeno. Pa, apsolutno je zabranjeno. Svaki kontakt u vezi predmeta mora se prijaviti sudiji i pitati sudiju da li mogu da uradim ovo, ono i da postupi po naredbi. Ali ovaj Amerikanac Dragović, nek mu je srećan život i nek mu je sve sa srećom, napisa eto tako. Posle toga, kad sam ja izašao u javnost i rekao, bre, na šta, bre, ovo liči, bre, ljudi, kako vas nije sramota, Ljubiša Dragović počinje da dopunjuje nešto, pa tu se malo pere i tako dalje, ali u suština je ovo. Što se tiče veštačenja balističkog, tu se stvari relativno poklapaju u odnosu na ono što smo mi utvrdili. Ali i tu postoji jedna zanimljivost. Veštak Kasper, mislim da se prezivao... Znači, Amerikanac. Steve Kasper jeste. Amerikanac, pobogu, pa neće... Ne, nije Radojko, mislim. Pa nije ni Milojko, ni Radojko, ni Petrašin, ni Radašin, nego je čovek Steve Kasper, što je logično. I on kaže, kad se puca iz automatske puške, na koju udaljenosti lete barutne čestice. Govori o tome, 30,48 cm puta 11. Razumete? Naši to, gospodin Batić, kad je preuzeo izveštaj, odmah ispred specijalnog suda, maše ovako, evo, utvrdili smo gotovo, oni su ubijeni sa distance od 11 metara, ne znam koliko pominje metara, ovo ono. A gospodin Batić je u tom trenutku šta? Punomoćnik, porodica, advokat naravno. I vrlo zastupljen u medijima da popljuje sve što mi radimo i da iznese sve ono što tvrdim nije istina, a da ovaj predmet koliko god je moguće upropasti. Međutim, on ne razmišlja o kanalima koji su u vojniku koji je izvršio samoubistvo. Ti kanali imaju svoj smer. Neko da je pucao sa distance od metar, dva, on bi morao biti visok 20 metara. Pojasnite to malo. Da bi kanal išao, evo, vojnik je bio u nekom od ovih položaja, da bi kanal išao ovako, znači ovako, neko mora da bi pucao tamo. Znači, koliko on mora biti visok da bi me pogodio ovde i da bi mi izašlo na 7 linija. Znači, treće lice je morao da bude džin. Da ga nazovemo džinom ili, ne znam, letećim objektom.
Možda je iz drona pucao. Iz letećeg tanjira. Može biti. I onda je s letećim tanjirom i nestao. Pošto mu traga nije bilo. Mislim da je slanjem ovog predmeta u Ameriku učinjena ozbiljna šteta srpskom pravosuđu, da je na taj način pljunuto na veštake u ovoj državi, a tvrdim da u ovoj državi postoji mnogo časnih, stručnih i poštenih veštaka koji bi ovaj predmet relativno lagano završili i utvrdili šta je bilo. I ja vam moram reći, ovo nije najteži moj uviđaj. Ja sam imao mnogo težih predmeta. Ja sam ovaj predmet završio za manje od mjesec dana. I verujete da je to to? Kao u Sveto pismo? Pa naravno da verujem. Jer one stvari koje ne znam, ja sam poverio da urade stručnjaci. I to pravi stručnjaci. I ti stručnjaci su to uradili i potpisali. A da pojasnimo gledaocima, po vama, koji je zapravo razlog da se dokaže postojanje tog komandosa, odnosno treće osobe koja je navodno likvidirala vojnike? Slobodno mogu da razmišljam u tom smislu više razloga. Jedan od razloga je taj što je vojska bila kamen oko vrata tadašnjoj vlasti. U vojsci su se opet znale neke stvari, u vojsci se nisu mogle raditi neke stvari kao što su se radile posle revolucije 5. oktobra. U vojsci nije moglo proći ono što je prolazilo u određenim civilnim organima i vojska im je smetala. Osim toga, vojska je bila i potrošač budžeta. Pa ne može. Uskratili su sve što su mogli da uskrate. Dalje, vojska je imala imovinu. Ta imovina se mogla prodati, lepo se od te imovine moglo zaraditi. I jedan od osnovnih razloga je taj što oni verovali vojsci nisu, prvenstveno u situaciji kad je postojao prećutni dogovor da se Crna Gora odvoji, a da vojska ne reaguje. U situaciji ako, jer tada je bilo podeljeno. Mi tada smo imali državnu zajednicu. Srbija i Crna Gora. Ništa zajedničko nismo imali, ni valutu čak. Oni su imali evrom i dinar, osim vojske. Vojska bi stala na stranu naroda da je došlo do nečega. Trebalo je vojsku što je više moguće uniziti, smanjiti, oslabiti, ukinuti služenje vojnog roka, ukinuti postojanje vojnog pravosuđa, a što se tiče ukidanja vojnog pravosuđa, to je meni gospodin Batić otvoreno prstom pretio u predmetu Momčila Perišića. Kad je rekao ne može vojno pravosuđe da hapsi potpredsjednika vlade, na što sam odgovorio i tekako može. Ima nadležnost za određena krivična dela. Pa da li on potpredsjednik vlade ili običan pastir? Ali ste naredili hapšenje Perišića, jel? Ne, ja nisam naredio. Oni su ga uhapsili i posle toga je predmet došao meni da radim. Ja sam nastavio da radim taj predmet. I tu kreće moje zameranje sa njima. I onda dalje se nastavlja sa Topčiderom i to je cena toga da ja više nisam sudija. Iako sam, nije me sramota da kažem, imao najviše rešenih predmeta, ne samo u okružnom sudu u Beogradu, godinama, nego u celoj Srbiji. Nisu me imali ni u kakvom mitu, ni u kakvoj prevari, nego jednostavno nisu me voleli. Ja im nisam odgovarao. Ja ih nisam slušao. Vi ste se ponašali kao vojnik i dalje. Ja sam se ponašao kao sudija. Pošteno da vam kažem. Po zakonu. Onako kako zakon kaže, tako sam i radio. I nije me bilo briga da li je neko ministar, jer sam i ministra saslušavao. Ja sam prvi saslušao ministra odbrane u jednom predmetu špijunaže, gde sam poslao poziv ministru Tadiću da dođe, on se nije javio, nije se pojavio gospodin. I kad su me novinari pitali, pa šta ćete sada, kao, eto, podsmešljivo, on neće da dođe. Neće, nema problema. Kao i za ostale. Ima naredba za dovođenje, pa ćemo da vidimo. Drugi put je, Boga mi, gospodin došao da svedoči. Meni je svaki predmet
bio jednak. Svaki čovjek mi je bio jednak. Da li on bio ministar ili bio običan seljak, običan pastir, on je meni bio čovjek. I ja sam pošteno utvrđivao činjenično stanje i njegovu odgovornost. Gledajući da li je učinio krivično delo ili nije učinio krivično delo. To što je neko ministar, uopšte me nije zanimalo. Ni po babi, ni po stričevima. Tako sam radio. To nije moglo u tadašnjoj, da je nazovem žutoj državi, mogu slobodno to tako da kažem, jer i jeste bila, takve sudije nisu dobro prolazile i zbog toga ja nisam ni reizabran 2010. godine. Vrlo mi je teško bilo zbog toga, trpeo sam, žao mi je bilo. Ja sam pravno-birotehničku školu upisao da bih bio sudija. Ja sam već sebi odredio put negde na kraju osnovne škole. I bio sam sudija koji je gutao predmete, koji je čitao svu literaturu koja mu je bila dostupna. Ispada da se hvalim, ali to je istina. Istinom ne možete da se hvalite. I odlično sam radio svoj posao. Ali došao sam do zatvorenih vrata kroz koje nisam mogao da prođem. Sada sam advokat i sada se borim za svakog klijenta iz petnih žila. Iz petnih žila da što bolje prođe. S tim što sam u poziciji različitoj nego kao sudija. Ja kao sudija nisam mogao da biram predmet. Sada ja, ukoliko vidim da meni taj predmet ne odgovara kao advokatu, iz nekih razloga, ne odgovara mi okrivljeni, ne mogu imati komunikaciju sa njim kakvu treba, ili on želi da ja njemu pričam bajke, a ne ono što je istina, a ja bajke ne pričam. Niste čarobnjak iz Oza. Tako je. Ja takve predmete ne uzimam. Kako komentarišete sada kao advokat da je slučaj o kome smo pričali, zapravo stradanje ovih vojnika, došao i do Strazbura? Vrlo jednostavno. Ovaj slučaj je neopravdano otvoren još uvek. Da li znate da je donešena presuda u Strazburu? Korist roditelja? Jeste, ali znate li kakva presuda? Presuda da je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Znači, na završetak predmeta u razumnom roku. Što se ja slažem. Znači, Strazbur nije negirao vaše nalaze? Ne, ničem tamo posla. Oni su doneli odluku da je trebalo predmet završiti mnogo ranije. Eto, to su rekli. Ništa drugo. Kada je bila ta presuda u Strazburu? Ja stvarno ne znam, mislim da je bila pre 2 godine. Godinu ili 2 godine će biti više, ne mogu sve da popamtim. Da li znate da je Strazbur doneo presudu da treba da se isplati i neka novčana nadoknada? Tako je, uvek ide to. Uvek se isplati novčana naknada kad se donese takva presuda. To čak može i pred našim Ustavnim sudom da se radi. Nego sam vam hteo nešto drugo reći. Ja sam od porodice jednog od vojnika tužen ovde našem sudu u Beogradu. Dobro. Zbog toga što, zbog krivično delo se zove iznošenje ličnih i porodičnih prilika. Šta to znači? Sad ću vam objasniti. To znači da sam rekao nešto što je istina, ali nisam to trebao da pričam. Hoćemo li da govorimo istinu? Hoćemo. Pa ja istinu i govorim. Izvolite. Po cenu ne znam čega. A zašto bi ta istina smetala bilo kome? Recite mi. Oni su mene preko gospodina Batića tužili, razumete li, i naravno izgubili su spor. A radi se o? Radi se o određenim karakteristikama ličnosti jednog od vojnika, koji nije mogao biti vojnik gardijske brigade, čiji IQ nije bio takvog nivoa da bi mogao biti u gardijskoj brigadi, neke pojedinosti koje se tiču iz njegovog privatnog života, odnos prema njegovim članovima domaćinstva, odnosno prvenstveno supruzi od njegovog brata. To je prema Snaji. Snaji, tako je. Snaji. O tome se radi. Ja sam to ispričao.
Jer to je utvrđeno, evo to stoji ovde. Možete sami da uzmete ovo, da pročitate i da vidite. A šta, vređao je nešto, jel da? Pa malo više od toga. Evo ja ću vam naći i pokazati, da ne bude da vam, eto, pričam. Radi se o tome da je taj vojnik, Dok je bio civil, jel da? jeste pre odlaska na služenje vojnog roka, tu svoju snahu udario. Udario je šamar zato što nije htjela da se javi na telefon koji je zvonio, a oni su se nalazili u dvorištu. I kako su reagovali njegovi, je li bio sam sa njom ili... Nikako nisu reagovali, niko ništa, koliko mi je poznato. A stoji i ovo, vezano za tog vojnika. Ona je čula da u telefonskom razgovoru koji je obavljao sa ocem, taj vojnik od oca traži da otac potplati nekoga, koga god zna, da ga skine iz vojske. Jer jednostavno, on nije hteo da služi vojsku. Govorio je, i to pominju mnogi svedoci ovde, da vojsku služe samo seljačka deca, da gradska deca se izvlače i da on neće da služi. Po ovome što vi posjedujete od dokumentacije, taj vojnik je bio incidentan. Ja ne bih rekao incidentan. Taj vojnik je bio drugačiji od drugih vojnika. Nije se uklapao. Jednostavno, za razliku od ovog drugog vojnika, koji je bio šaljivdžija, koji je bio rado viđen u društvu, ovaj vojnik se povlači u sebe, da li se osjeća ugroženim u zajednici, u zajedništvu sa ostalim vojnicima ili je neki drugi razlog, ja to ne znam. Znam da nije bio osuđivan. Pa pretpostavljam nije bio osuđivan zato što ga nije tužila snaja. Rekli ste da je ošamario, to je nasilje u porodici. Eto, to ste vi rekli, možemo se oko toga složiti, ali osuđivan nije bio. Da li imate podatke da je on vršio nasilje nad nekim drugim u selu, recimo? Te podatke ja nemam. Ja imam ono što je pribavila vojna policija, da je imao konflikt i neku tuču sa nekim rođakom koga je optužio... Sa rođakom? Da. Koga je optužio da mu je ukrao 1000 dinara pod čudnim okolnostima. Eto, to je jedino što ja... Budući vojnik je optužio svog rođaka da mu je ukrao 1000 dinara. Jeste, i onda se sa njim pobio, odnosno napao ga je. Znači, ipak je bio incidentan. Kako takav momak može da služi u gardi? Pa gledajte kako može da služi. Objasnio sam vam, izgleda sve je moglo u to vreme. Dovoljno je bilo da imate vezu ili da imate novca ili kako već. Znači, kovertom sve može da se završi. Pa da li je završeno kovertom ili nekim drugim kontaktom, ja ne znam, ali ono što znam, on nije mogao i nije smeo biti u gardijskoj brigadi i ova tragedija bi bila izbegnuta da je on ostao vojnik druge kategorije i da je eventualno služio vojni rok u nekoj drugoj jedinici na nekim drugim poslovima. Vidite, gospodine Vuče, mi pričamo vrlo škakljivu priču i sada kada smo na pragu ponovnog vraćanja vojnog roka u našu zemlju, vrlo je bitno da se priča o ovim stvarima iz razloga da nam se ne dešava da dolaze momci druge ili treće kategorije u armiji. A vi mislite da nam se to neće dešavati? Pa ja se nadam, ako neko čuje ovu našu priču, a nalazi se na važnom mestu, da će strogo voditi računa u tim komisijama koje određuju ko je vojnik koje kategorije i ko može da nosi oružje, a ko ne. Meni je neopisivo žao što je služenje vojnog roka ukinuto. Naši mladi momci u naponu snage, puni krvi, elana, spavaju do 12, 1, 2, noću luduju. I zato imamo i pojačan kriminal i sve. Slažem se ja sa vama. Da služe vojsku, troše energiju tamo. Slažem se ja sa vama, ali ipak treba da vodimo računa ko dolazi u tu armiju, jer koliko sam upoznat,
taj momak druge kategorije, odnosno vojnik druge kategorije, imao je neku incidentnu situaciju i na nekom terenu na Bukulji. To sam pročitao u vašim spisima. Jeste, desilo se da je vojska je odmarala, radio je svirao, krenula je pesma Budi jak kao zmaj, da li ga je pogodila pesma ili nešto u vezi pesme, ja ne znam. On je skočio, uzeo pušku i krenuo da trči u šumu. I oni su onda za njim, oni jedva su ga uhvatili šta je, nije znao da im objasni, nekako su uspeli da ga vrate. Međutim, postoji tu još jedna stvar. Taj vojnik je pre kritičnog događaja očigledno bio u određenoj psihičkoj krizi. On veče pre tog događaja se nije osjećao dobro. Merili su mu temperaturu, gledali, fizički je bio u redu. Drhtale su mu ruke, ispao mu je mobilni telefon koji se otvorio, trpezarac, čiju izjavu ovde imamo, mu je uzeo i sklopio taj mobilni telefon i tako dalje. Njega je pitao, čak i komandir, kako je... Komandir straže, jel da? Tako je, pitao ga je kako je. On je rekao da nešto mu nije dobro, šta ti nije dobro, o čemu se radi, ma nije mi dobro, sve u redu, ovo ono. Međutim, ovdje imamo i iskaz vojnika koji je opisao da je njemu vrlo teško pao dolazak u vojsku i odvajanje od porodice. Onda dalje vojnici kažu da je on ustajao prvi i odmah trčao za telefon da se javi porodici. Sad nije to malo čudno, jel da? U redu devojci. Gledajte, čudno je. Čudno je i meni sada. Ali o tome je neko morao da obrati pažnju tada. Možda je to trebalo prijaviti starešinama i onda je psiholog morao tu da reaguje. Ja kad govorim o ovom predmetu, ja ne bežim i od toga da kažem da postoji i odgovornost vojne organizacije. Ovu stražu, što je redovno, nije spremala na odlazak psiholog, koja je bila tada na godišnjem odmoru. Inače, pre odlaska... A sad je dužna? Dužna. Pre odlaska na stražu, psiholog obavlja razgovore pojedinačno sa svakim stražarom, sa svakim vojnikom. I vidi kakva je situacija. Ona je bila na godišnjem odmoru. Pričamo, znači, sve vreme o tom objektu. Da li su ti vojnici imali pravo upotrebe oružja ako vide neko treće lice? Naravno da jesu. Pa pobogu, radi se o takvom objektu. S tim što se zna kako se upotrebljava oružje u vojsci. Vi vidite lice, prvo kažete stoj, ako neće da stane, kažete stoj, pucaću. Ako kaže stao sam, lozinka? Jeste, ako neće ni tada, puca se. I nije kriv, normalno. Naravno da nije kriv. On je ispoštovao pravilo službe Vojske Srbije. Da. Ovde se, znači, nije čulo ono stoj. Ma ni stoj. Jer ja znam, služio sam armiju. To se urla. To se urla da bi čuli svi stražari koji su tada na stražarskom mestu, jer u protivnom imate veliki problem. Tako je. Znači, to stoj mora da čuje i komandir straže kada se dernete. Tako je. Njegovo to stanje objašnjava i svedoči o tome i njegov kolega, vojnik, da mu ne pominjemo ime, vidi se koji je, kaže, bio je slabo komunikativan, vrlo retko se šalio. Gledajte sada ovo. Tada je istakao da ga je jedino pogodilo to što se njegov brat razveo, ali nije hteo da objašnjava zbog čega ga je to pogodilo. Sad, da je komandir straže imao više vojnika ili da je malo dublje razmišljao, on sigurno njega takvog ne bi poslao na stražu. Ali to opet ne znači da ne bi došlo do zloupotrebe oružja od strane pomenutog vojnika. Pa spomenuli ste i onu Bukulju i svašta nešto. Znači, bio je vojnik u koga komandir ne bi trebao da se pouzda za neku ozbiljnu akciju ili, recimo, stražu. Po meni je straža u armiji jedna
od najbitnijih. Specifična služba. Tako je. I deluje mi kao da je bio opterećen nekim svakodnevnim problemima koji su se dešavali u njegovoj kući. Deluje i meni, jer čemu svako jutro ustajanje tako rano i odmah pozivanje kuće? Ne znam kakav je bio u školi kao đak, da li je imao devojku, da li se zabavljao sa nekom... Ja koliko znam nije imao devojku. Ja se držim ovih papira i ovoga što stoji u papirima. U svakom slučaju on je imao određeni problem i on nije trebao otići na stražu. Trebala mu je očigledno pomoć. I da vas pitam kao iskusnog sudiju i kao čoveka pre svega koji se puno kreće u gradu i koji ima iskustvo sa ljudima, na kraju krajeva sada i sa ljudima s one strane zakona kao advokat. Sve više. Sve više, nažalost. Kako je moguće sačuvati tajnu u zemlji Srbiji? Ovako. Moguće je ako postoje dva lica. Samo dva. Tačno, samo dva. A jedno od ta dva lica je mrtvo. Tako je moguće sačuvati. A na ovom objektu je bilo 20 lica. Znači nije moglo da se čuva ništa. Pa da li vi mislite da 20 lica, koja bi to zavera bila čuvanja tajne, da oni, šta je to? Možda da je komandir Totorina. Komandant objekta je bio Bojović. Jeste, i on je takođe saslušan. Njegov iskaz je takođe vrlo koristan. On kaže, ja kategorički tvrdim, a svestan sam da davanje lažnog iskaza predstavlja krivično delo za koje je predviđena kazna zatvora, da u objektu Karaš od 2002. godine, od kada sam ja komandant, niko od nepozvanih lica nije boravio. Ubeđen sam da i pre ovoga u tom objektu niko osim zaposlenih nije boravio, osim 1999. godine za vreme bombardovanja, kada je tu bilo vojno i političko rukovodstvo. Pazite, to kaže komandant tog objekta. A komandant gardijske brigade, inače, vrlo mi je žao kad pomislim na tu porodicu, to je čovek prava vojničina. Ćosić Radomir. Čovek, pukovnik, onaj stari srpski pukovnik s brkovima, a ne ovi ondulirani, depilirani sada koje imamo, odnosno koje smo počeli da uvozimo, je zbog ovog događaja smenjen. Umjesto postane general, jer je ta pozicija predviđena za generala. To mu je trebala biti odskočna daska. Da, tu je trebao da postane general. On je smenjen zbog ovoga. Ni kriv ni dužan. Njegov sin je optužen da je on nešto tu radio, da ovo, da ono. Čovjek blage veze nema. A njegov sin je civilno lice pri vojsci. Civilno lice pri vojsci, tako je. Kako se postaje civilno lice pri vojsci? Da li se radi provera bezbednostna? Apsolutno. Za svako lice. I za vojno i za civilno se radi. I to ozbiljne provere se rade. Ne samo da se to putem društvenih mreža pogleda šta i kako, nego se ide od komšije do komšije. Operativnim radom. Pa da, babe i dede, a kamoli šta drugo. Tako da, taj dečko apsolutno nema nikakve veze sa pogibijom ovih gardista. Moram i ovo reći, svi ti koji su bili u objektu su vođeni na poligraf, poligrafski testirani, prošli poligraf. Svima su uzimane barutne čestice, tragovi barutnih čestica sa ruku, parafinskim testovima. Naravno, nisu imali, ali, istine radi, ja ću vam reći, neki od njih su prali ruke. Zbog čega? Zbog toga što kad su unosili pokojnog vojnika Milovanovića, njima su ruke ostale krvave. I meni stavljaju na teret to da sam ja dozvolio tim zaposlenima da peru ruke, po Bogu. Pa ja nisam ni bio tu, nisam ni došao. Pa da li je logično da će oprati ruke koje su od krvi? Sasvim je logično. Eto o čemu mi sve pričamo. Pričali smo stalno o onome stoj. Znači, kada vojnik stražari mora glasno da kaže stoj, da to bude jasno. Stoj, pucaću i onda puca. Tako je. Tu se spominje i neki beli kedi gradskog zelenila. O čemu se zapravo radi?
Radi se o čistom podmetanju. Odjednom se pojavljuje osoba koja ne dolazi u vojno pravosuđe, nego odlazi u neku od policijskih stanica, navodno, i tamo prijavljuje da on zna ko je ubio vojnike u Topčideru, jer on je tu bio negde blizu. Ja od tužioca to saznajem i dobijam nalog, jer istražni sudija postupa po nalozima tužilaštva, da se hitno nađe taj čovek i da sasluša, da vidimo o čemu se radi. Dolazi taj čovek, skroz izgubljen, mogu slobodno da kažem i dezorijentisan, i krećemo sa saslušanjem. On daje iskaz i u tom iskazu pominje istina neki beli kedi, ističući da su jagodinske tablice, ali da je on policiju slagao, da im je dao neke brojeve koje on uopšte nije video. Međutim, ispostavilo se da i on policiji još neke stvari nadodao, da je video kako taj čovek nešto skida sa glave i tako dalje. U smislu kapuljače, fantomke? U smislu kapuljače, eto tako, kao da je nešto, ali i u to vreme se čuju 3, on kaže, pojedinačna pucnja. Dalje ja njega saslušavam, da on ispriča o slobodnom kazivanju šta je sve video. I on polako menja priču. Kaže, ja nisam primetio registraciju vozila. A rekao da je primetio. Ali sam video da je oznaka JA, što znači Jagodina, a nisam video brojeve. Već sam otprilike civilnoj policiji prilikom davanja izjave dao te brojeve. Ja sam prilikom davanja izjave inspektoru u SUP-u rekao da nisam video broj, ali on je napisao broj 279. Sad ispada inspektor da je to uradio. Ja prilikom davanja izjave policije nisam rekao da je ovaj čovek sa glave skinuo fantomku, a stajalo je u izveštaju da jeste. Već sam im objasnio, kao i vama, da mi se učinilo po njegovom pokretu ruke da je on nešto skinuo sa glave, a oni su napisali da sam rekao da je skinuo fantomku, što nije tačno. Još jednom ističem da im nisam rekao da sam video fantomku, niti broj registarskih tablica. Sreća je što pored njega u to vreme su bila još 2 lica i doručkovali su. I mi naravno saslušamo i ta lica. Evo ih zapisnici. Dok smo doručkovali, čuli smo, on kaže 4 do 5 pojedinačnih pucnjeva i to jedan za drugim. Nakon toga ispred žive ograde koja ograđuje naš pogon stao beli pick-up, ne znam koje marke, i nisam video tablice. Vozač izašao iz auta, obišao auto i meni se učinilo da je gledao gume, nakon čega je seo u auto i normalno se odvezao ka bulevaru Vojvode Mišića. Vozač se nije zadržavao. Po mojoj proceni, najviše 30 sekundi je bio van auta i nakon što je obišao auto, otišao. Nakon njegovog odlaska, ovo je bitno, opet se čula pucnjava. I po mojoj proceni, to je bila rafalna paljba. Kaže da nije najbolje video čoveka, video je njegovu glavu, nije naročito obraćao pažnju, ništa mu nije bilo sumnjivo, ne može ga opisati, siguran je da vozač nije otvarao gepek, već je samo obišao auto i odvezao se dalje. Kaže da Gajić Obrad, to lice koje je to prijavilo, poznaje dobro, on je od pre 3-4 meseca kod nas na radu. Radi se o čoveku koji nije naročito pričljiv, tako da nas dvojica ranije nismo ulazili u neku komunikaciju. Da li je imao dosije neki on? Ja to nisam utvrđivao. Mene je zanimao Topčider i to sam radio, a ovo ostalo je bilo u nadležnosti civilne policije. On svedok koji je predočen, iskaz ovog svedoka koji je navodno video nešto, on kaže ja sam 1.000.000% siguran u sve ono što sam izneo. Vozač koji je izašao iz vozila se zadržao samo 30 sekundi, po mom viđenju je pregledao gume, nije otvarao gepek, niti je bilo šta skidao sa glave, ruku i nogu. Ja sam video njegovu glavu, ali nisam obratio pažnju. Tada na njega i ne mogu vam opisati njegov izgled. Taj čovjek nije ostao u mom sećanju, tako da vam ne mogu reći kojih je godina bio. Ne sjećam se da sam bilo šta rekao Obradu kad se ovaj čovjek
pojavio i otišao. Ali sam siguran da nakon odlaska ovog čoveka sam čuo rafalnu paljbu. Siguran sam da bih video fantomku na njegovoj glavi ili bilo kakvu kapu, ali on to na glavi nije imao. Nije mi jasno zbog čega Gajić iznosi onako kako ste mi pročitali. Inače, na ovom mestu gde ovaj čovek stao, redovno staju automobili, tu je u blizini staklara, cvećara, pa ljudi dolaze i tu se parkiraju. Meni u ponašanju ovog čoveka ništa nije bilo neuobičajeno. Vidite, mi kad dobijamo taj podatak, vojna policija bukvalno blokira Jagodinu. Sa tih nekoliko brojeva koje imamo, tražeći to vozilo. To vozilo se pronalazi. Znači, postoji? Sa tim brojevima koje je ovaj rekao. To vozilo je bez točkova, u neispravnom stanju, trulo, godinama. Nije moglo biti nikako ovde. Razgovaramo. Mi u vojnom pravosuđu u nekom razgovoru shvatamo da nama podmeće ovo neko iz države. Jer posle dolazimo i do priča da je pomenuti gospodin iznosio i da je video ko je ubio Zorana Đinđića i da je video gde je pobegao i tako dalje. Opa, bato, znači... Tako da i kroz ovo vidite šta su nama sve radili i kako su nas sve pokušali da zavedu. A da li mislite da ovdje ima i trunka istine, da to ne bi ta takozvana nezavisna komisija na čelu sa gospodinom Božom, da ne kažem malo drugačije, da ona to ne bi iskoristila? Pa ja se vraćam na onu vašu da u zemlji Srbiji nijedna tajna ne može biti tajna. Svaka tajna je ovde javna. Pitao bih vas sada za kraj za jedno onako vaše stručno mišljenje. Bez obzira kakva god da bude presuda nekog suda, da li po vašoj istrazi da nije bilo trećeg lica ili po veštačenju nekih stranih komisija i odluke nekog suda da je bilo trećeg lica, da li će ipak jedan od vojnika, ako bude takva odluka da je bilo trećeg lica, da li će jedan od vojnika biti uskraćen za nešto što se zove pravda i istina, bez obzira što je mrtav? Mene ne zanima presuda, mene zanima istina. Ja sam se nagledao presuda naručenih, a naročito veštačenja naručenih, čak i u ovom predmetu je bilo naručenih veštačenja od izvesnog gospodina koji sebe, ja ne znam, predstavlja i kao ekonomistu i kao forenzičara i kao pevača i tako dalje. Znači, od njega je naručeno veštačenje, on je napravio neko veštačenje i on je prikazao. I što ja sad treba da verujem tome? To je njegovoj animaciji. Prvu animaciju je napravio profesor, direktor Instituta sudske medicine Buca Aleksandrić, u kojoj se tačno vidi šta se desilo. Ukoliko, evo ja vam još jednom kažem i gledam vas u oči, ukoliko mi date i jedan dokaz da je vojnike neko ubio, istog momenta ću sam sebi presuditi. To da znate. A ja sam čovek od reči. Toliko sam uveren u ono što sam utvrdio i u stručnost i poštenje veštaka koji su veštačili za potrebe vojnog suda. Znači, apsolutno sam siguran da ovde ne postoji niko treći. Ovo što se desilo, desilo se između njih. Jedan od vojnika je hteo da izvrši samoubistvo, drugi vojnik je pokušao da ga spreči u tome. U tom sprečavanju je zadobio te smrtne povrede, iako je bio živ kad su došli zaposleni iz objekta, a pošto je pao, pokušavao je iz puške da dozove u pomoć, pucajući. I zato je ispaljeno iz te puške toliko projektila, da bi ovi čuli dole da se šta se dešava, da bi dotrčao neko. I na kraju su i dotrčali. Tako da u tom smislu mnogo mi je žao što taj vojnik nije preživeo, jer mi ne bismo bili u ovoj situaciji. Ja ne bih večeras morao ponovo da
grebem po svojim starim ranama koje još uvek nisu zarasle. A napravljene su od strane države. Od strane one države kojoj istina nije bila sveta i koja se nije vodila činjenicama i dokazima, već određenim potrebama koji su njima znani i mišljenjima lica koji ko zna za koga su radili i koliko su para uzeli. Samo na kraju, ja se još jednom izvinjavam, jer to moram da uradim, porodicama pokojnih vojnika, bez obzira na sve, bez obzira na jad koji su naneli i meni i mojoj porodici i veštacima i njihovim porodicama, sumnjajući u sve što smo mi uradili. Izvinjavam im se i nije mi namera bila da povredim njihova osjećanja prema pokojnoj deci, već mi je namera bila isključivo istina. Žao mi je samo što nije stavljena tačka na ovaj predmet i žao mi je što nije tačka stavljena u ovoj državi. Sada kad su napravili taj presedan, sasvim je svejedno šta će raditi sa predmetom, da li će ga poslati u Gabon ili bilo gde drugo. Jednom su napravili tu glupost, moram tako da kažem, zašto ne bi opet? Gospodine Vuče, još jednom bilo mi je zadovoljstvo što ste bili moj gost. Hvala vama i meni je bilo zadovoljstvo.